Može biti inspirativnije nego sedeti na obali Dunava i govoriti o istoriji ili o geografiji ili o nečemu što je vrlo živo i što je možda najbolja moguća kopča sa našom prošlošću, a to je jezik. Zato je moj današnji gost, gospodin Radovan Damjanović, lingvista i istoričar, čije su fascinantna istraživanja skupljena u više tomova knjige Srpsko-srpski rečnik, pravi ključ za dešifrovanje onoga što čini nas i ono što čini istoriju i Evrope i, rekao bih, čak evroindijske civilizacije. Dobar dan. Zdravo. Moje prvo pitanje bi bilo, upravo da krenemo od ovog Dunava, toliko je istorija se bavila ovim prostorom, pa čak naravno i Dunavom kao mestom gde je, to će se pokazati sigurno i u budućnosti, evropska civilizacija započela svoj život. I nije čudo da je Dunav bio i rajska reka Fison, da je bio i Ister, da je možda imao i neka druga imena u onom delu istorije kada nije zabeleženo, a možda se tada imena rekama nisu ni davala. Dakle, hteo bih da čujem tvoje mišljenje šta zapravo znači imati istoriju jednog prostora prikopčanog, ajde pričat ćemo samo o jeziku, prikopčanog na živu tvar, na jezik koja se tiče ne samo ljudi, nego i mnogo širih konteksta u kojima čovek živi. Pa, pokazalo se da je jezik najotporniji. Koliko god to paradoksalno zvučalo, jer on je, jezik je vazduh, jezik je ton, vibracija. I čovek bi očekivao da ona je najnestalnija. Međutim, arheologija jezička je u stvari otkrila najviše. Mnogo više od ove fizičke arheologije koja pronalazi artefakte ili, što znamo, otkriva neke gradove, kosti, čuda i onda... U tom smislu, ovo dunavsko područje, koje je ogromno u stvari, ljudi ne mogu da shvate i često zaborave koliko je Dunav velika reka. A govorimo o počecima istorije. Istorija počinje praktično samo pre 6000 godina. To je jako malo. To je nekih 4000 godina posle otapanja lednika. Tako da je čitavo ovo područje, to je isto, ljudi zaboravljaju taj klimatski faktor, bilo je pokriveno izuzetno gustim šumama. I praktično jedini put je bila voda. Prohodni put. A Dunav je bio taj, da kažem, preistorijski autoput. Jedina prava arterija evropska. I u tom smislu ima ogroman značaj i nije ni čudo da je prva civilizacija nastala ovde na teritoriji Srbije. Mislim, u Evropi. Upravo ovo što sada ti kažeš, naravno, kada danas razgovaraš sa modernim ezotericima, oni kažu Hiperboreja je bila negde na severu. Nikad ne definišu gde je taj sever. Severno od čega? Severno od čega. Ljudi zaboravljaju da se Srbija do Prvog svjetskog rata graničila s Grčkom. Da li ti je poznat podatak da čak i Rene Genon i neki drugi poznati svetski autoriteti Balkansko poluostrvo nazivaju Donjim Egiptom? A da je zapravo ono što je danas teritorija Egipta bio Gornji Egipat. Da li si naišao na to nešto? I da li ti to nešto u ovim tvojim istraživanjima možda daje neke kopče za neku drugu priču? Ima tu jako puno stvari. Prvo, što se ponavljaju toponimi i hidronimi se ne nalaze samo na jednom mestu. To je normalna stvar da ih ima na 5-6 mesta zabeleženih još u antičko dobu. Tako da, recimo, to je slučaj sa mnogim teritorijama. Recimo, sa Jermenijom, sa mnogim drugim teritorijama koje su šetale. Tako da u jedno vreme je moglo da bude 10 Srbija. Pazite, to gledalcima možda će da bude neverovatno. ali to je sasvim normalno. Možeš da zamisliš da, ako je prihvaćeno recimo da su Germani u ranom srednjem veku živeli po celoj Evropi, zašto to ne bi bio slučaj recimo i sa srpskim plemenima? Jednostavno je bila ideja da gde god je moguće da se srpsko ime skloni, da se minimalizuje ili da se kaže da to nije. Tako da su urnebesne su te konstrukcije tih istraživača. Tako da, mislim, to je strahovito krupno pitanje. Jer to, Bože, ne može da se rekonstruiše. Prvo sam to hteo da te pitam. Znamo da ima zloupotreba istorije, ali ima i zloupotreba jezika, očigledno. Dakle, upravo zato što i sam si rekao, jezik je ta kopča između naroda, vekova, prostora i tako dalje. Da li smo toga svesni i danas? Da li ti zloupotreba, da li su one završene u nekom periodu ili se one obnavljaju? Ako je jedini kontinuitet, uopšte postoji neki kontinuitet u istoriji, onda je to kontinuitet zavere i zloupotrebe. I to ljudima opet može da bude čudno kako sad zavere je to. Međutim, istorija civilizacije je istorija zavere. I kad čovek to, kažem, jednom prelomi, onda je sve drugo mnogo lakše da se shvati. Tako da i ti si u svojim knjigama često se bavio tim stvarima, ali ja polazim uvek, pišući te članke moje za knjige, radeći te analize, ja sam najgori kritičar i najveći skeptik. Šta bi bio cilj takve besmislene, vekovne delatnosti? To je najveće pitanje. I kad god sam išao od toga, dolazio sam do neke hermetičke postoje, do neke, ne znam kako bi to nazvao. To je tajna. Zašto je to tako? Znači, postoji neka ogromna tajna vezana za srpsko ime. Nedavno je objavljena studija čije istraživanje trajalo 5 godina, objavljeno je 2007. kao rezultat. Na čelu je bio David Oppenheimer, profesor sa Oksforda, sigurno si čuo za tu priču. Istraživali su korene indoevropske civilizacije. I ispostavilo se da taj genom koji su istraživali je prosečno zastupljen u Indiji, što bi se očekivalo, kao postavljeni tobožnih Arijevaca, a da je mnogo više zastupljen na Balkanu, konkretno Srbi, zatim Česi i Poljaci, i onda naši neobični srodnici Kirgizi, Ujguri i tako dalje. Volio bih da prokomentarišeš ovaj... Pa nije to ništa neobično. Prvo, najstarije češke, evo da idemo od toga, češke i poljske hronike, znači njihova najstarija istorija govori da su oni došli sa Dunaja. Ali tačno ubicira iz Beograd, sa ovog mesta. Interesantno, nisam znao ovaj detalj. Kaže konkretno, tamo gde je sad Bugarska i Ugarska zemlja. To je trenutak kad su se sastavile Bugarska i Ugarska, 10. vek. Sad, tekst je pisan u 10. veku naše ere, a odnosi se na vreme, možda na prelomu milenijumu. Negde, možda čak iz vremena vladavine cara Avgusta. Da su oni u to doba mogući, pod pritiskom drugih plemena, otišli u svoje češke, moravske, Rusije, poljske i tako dalje. Znači, to je najstariji podatak koji postoji, da su odavde otišli gore. I ja sam to dokazao u članku o Veverici. Zato što svuda, to je najfantastičnija stvar. Veverica je najsrpskija životinja. Jer svuda, od Baltika do Peloponeza se kaže Veverica. Grci kažu Veverica. Rusi kažu Veverica. S tim što, gledajući staroruski i novoruski tekst, prevod staroruskog teksta, u novoruskom kaže bijelka, prevodeći vevericu. Znači da su oni tek naknadno upoznali polarni varijetet veverice i nazvali je bijelka da bi je razlikovali od ove veverice kako su poznavali ovde dok su živeli na Balkanu. Spomenuli smo Dunav, koren reči je dan, jel? Ti znaš da postoji legenda da su 2 jevrejska plemena prešla u dijasporu na Balkan, na Peloponez, da su to kasnije bili Spartanci, dakle neki proto-Srbi, i da je negde limit njihovog širenja teritorijalnog bila upravo reka koju su dali po svom plemenu. To je isto veliko pitanje jevrejsko, ja sam tu vrlo oprezan. Uopšte, to je jako veliko pitanje. Ko je gde bio, to je, ali što se tiče tog plemena i boginje, i boga, boginja dana i bog dana. Kao vid i vida. To je sasvim sigurno pleme koje je prošlo ovuda i bilo ovde i verovatno završilo u današnjoj Danskoj. Jer ima i kod Grevesa, on si Roma, on je dobar, ako simpatičan je, ali neverovatno, ali ne koristi slovenske jezike, a kao veliki lingvist. I sad on tamo muči se oko tog imena te boginje keltske. Tuata de danan. To je teta od dana. Uopšte nije nikakva to zapletenost, nego samo treba znati srpski. Teta od dana, koja daje dan, čuva dan, koja je po danu. Tako da ima puno stvari, tako da Dunav može da bude i reka, mislim, etimologija se ukršta. On ima svoje faze. U jednoj fazi kad je uzburkan, kad je namračen, kad je valovit, onda kad duva, onda je Dunav, jel? A kad je miran, onda je dan. Jer se u njemu ogleda nebo i on je kao jedno veliko gledalo. To ljudi koji su bili na velikom Dunavu kad je miran, to su videli. To je jedan ekran. Praktično ogleda se u njemu ceo kosmos. Tako da, srpski jezik, ljudima je teško to da prihvate. Ali upravo me to kopka. Zašto svetski autoriteti imaju predrasude? Ne, nemaju. Oni znaju to. To je ono što... Da je onda kvaka, zašto im priča ne odgovara? Zato što imaju neku ideju drugu, političku, ne znam kakvu. To je neka, da kažem, reč možda neadekvatna, političku ideju. Neka ideja je velika tu. Oni znaju, oni perfektno, vrlo dobro znaju. Ti koji znaju. Ali to ostaje u njihovim krugovima. Kada si govorio o politizaciji jezika i o tim zloupotrebama, evo, i meni je pao jedan primer na pamet, upravo si me ti sada asocirao. Tobožnja kraljica Teuta, navodnih Šiptara kao... To je teta. Ti znaš da je i Teut bio keltski bog. Da. Dakle, jasno je da tobožnji Iliri mogu da budu samo Kelti ili neki srodni narod. To su tetka i teča. Mnogo je prosto sve. Interesantno je da Šiptari kao navodni primorski narod nemaju ni jednu svoju reč za brod, za čamac, koji kažu čunj. Dakle, da kažem slovenska, srpska reč. Interesantno je da narod koji živi pored vode nema svoje reči. Pa oni imaju autentične, su uopšte njihove reči, predmete i biljke, uglavnom nema ni predmeta, iznad 1000 metara nadmorske visine. Oni su se kretali za stadima. Ali to je mešavina raznih plemena i tako dalje. Tako da to je jasna stvar. To su nanosi srpskog, mali procent grčkog i 1% latinskog. I to je taj takozvani današnji njihov jezik. Ne znam ni kako bi ga nazvao. Jer ja uvek uzimam za primer Dositeja Obradovića. On je tu ima u životu i priključenima, on je čekao neku lađu i u dokolici on je sastavio njima azbuku i gramatiku. Da li si možda u svojim istraživanjima susreo sa problemom ulaska u arhive, traženjem starih dokumenta? Da. Da li si imao taj problem? Jesam. Čuo sam od mnogih kolega tvojih i starih kolega naših da je sve veći problem kako doći do dokumenta. Ne, ne može se doći. Čak sam čuo da je primjer iz Francuske, koju ja vrlo cenim kao zemlju koja poklanja pažnju svoje prošlosti, da praktično danas, a reč je o našoj koleginici koja je radila doktorsku disertaciju, da je tražići materijale o Katarima naišla na generalno odbijanje arhiva i muzeja, da je se ta dokumentacija da, tobože nema je. Iako je poznato, jer je citirana u ranijim periodima, kao vrlo bogata, počevo Toulouse, njihovog nacionalnog arhiva, gradskog i tako dalje, da postoji ogromna dokumentacija. Dakle, kako se ti boriš sa nedostatkom mogućnosti da istražuješ i kako tumačiš uopšte? Jako teško, ali evo reći ti, meni pomažu ljudi. Oni su shvatili mene kao nekog isturenog i sad oni mi doturaju. sami privatno iskopaju negde, privatnim kanalima, pošto mi smo raspršeni po celom svetu. I evo, recimo, Pavla Solarića sam dobio iz Londona, njegov rečnik, gde dokazuje da 700 reči latinskih, kako on kaže, rimskih, pravilno, da su iz srpskog jezika. Zove se slovenski rimljani. Slovenstvujući rimljani, ili rimljani slovenstvujući. To je fantastična knjižica. I, recimo, to je čovek koji je učenik Dositeja Obradovića. Andrija Kačić-Mijočić, koji je pisao istoriju ilirskog naroda, Istre i, da kažem, Rima, navodi za mene, kada sam pročitao pre par godina, čudesne podatke o tome, čak i o rimskim papama koji su bili srpskog porekla, što naravno tada nije bilo jeretički, niti je bio problem. Ali već negde posle 5. 6. veka to postaje problem. Dakle, to potpuno korespondira s ovim o čemu govoriš. Pa i on je prvi rekao da je car Konstantin, ono baš Nišlija, Bedrih Hroznik, je ustanovio da su, u stvari, Hetiti nisu sebe zvali Hetiti, nego naši, našili. Meni je bilo čudno da je, recimo, Herakle kao predgrčko božanstvo bio ogrnut lavljom kožom. Dakle, šta, išao je u Afriku, u Zološki vrt da vidi lava? Ne, da li su lavovi postojali na Balkanu u neko doba? Znamo da su asirski kraljevi morali da idu u lov na lavove da pokažu. Ima kod Herodota, kad je Kserks napadao Heladu, kad su iskopali onaj kanal na Atosu i tako, da su im dodijavali lavovi. Iskakali su, klali su stoku, pošto su imali ogromnu logistiku, tu ogromnu vojsku, pa su bili karavani stokom za vuču i za klanje, i lavovi su dodijavali, znači, lavovi su živeli u 5. vek pre naše ere, najnormalnije su živeli lavovi na Balkanu. Alo, čitaj, profitiraj! Svakog dana 150 nagrada i to preko cele godine. Kuće, automobili, bazeni, DVD playeri, mobilni telefoni, televizori, minirerne, MTS topune. Alo, sreća je zaista najveća. Blic žena, antigrizni magazin. Uštedite 8.000 dinara svake nedelje sa kuponima iz Blic žena. Hrana, kozmetika, kućna hemija, nameštaj, garderoba. Prebrodimo krizu zajedno. Nova letnja nagradna igra Blitz Jackpots. Povuci i osvoji 160 letovanja u Grčkoj i Turskoj, 20 sim skutera, 100 bicikala i 10.000 prize paketa. Osvojite Blitz Jackpot. Nemate otvoren nalog, ostali ste bez internet sati. Pristupite internetu odmah. 042 21 00 11. Username Verat, password Verat. 042-2100-11. Usamljeni harmonikaš. Knjiga sa najlepšim pesmama, kolima i igrama za harmoniku. Stilovi i stilske karakteristike muzike na Balkanu. Najlepše kompozicije popularne svetske muzike za harmoniku. Blic žena, antigrizni magazin. Uštedite 8.000 dinara svake nedelje sa kuponima iz Blic žena. Hrana, kozmetika, kućna hemija, nameštaj, garderoba. Prebrodimo krizu zajedno. Alo, čitaj, profitiraj. Svakog dana 150 nagrada i to preko cele godine. Kuće, automobili, bazeni, DVD playeri, mobilni telefoni, televizori, minirerne, MTS topune. Alo, sreća je zaista najveća. Jezik životinje i nazivi biljaka. To je ključ svega. I pisao sam skoro, svi mogli bi da se zakunu da je galija, recimo, strana reč. A ona dolazi u stvari od naše reči golija ili golica. Jer mali čamac je golica, a veliki golija zašto se drala kora sa drveta. A korab, to je čamac od kore, kajak ili kanu. I zato Rusi kažu korabli. Jer su prvi čamci u sibirskim rekama lako prenosio, zato što ide reka, pa močvara, pa treset i to. Ne može da vuče golicu. Nego stavi kajak na rame ili kanu i pretrči onu livadu 500 metara, 600, opet u vodu i tako. Od brezove kore. Znači sve, ali neverovatno, sve iz srpskog jezika vuče. Znači, nijedan jezik, zašto? Zašto nijedan jezik nema toliko grananja, sarečja iz jednog pojma kao srpski jezik. Kod Rusa se sačuvalo nešto, kod Čeha nešto, kod Poljaka nešto, kod Engleza nešto, kod Grka nešto. Ali jedino mi imamo to jezgro koje je otišlo na sve strane. Naravno, stvari se šire iz centra, koncentrično, ka nekim periferijama. Ma praktično svi pojmovi, svi kulturni pojmovi. To je neverovatno. Ja sam bio fasciniran, naravno, pre par godina kada sam pročitao da kada je Mojsije došao na Sinajsku goru da pogleda obećanu zemlju koju neće sići, da se taj vrh zvao nebo. I danas je zapisan u svim atlasima Mount Nebo, dakle najviši vrh Sinajske gore je nebo. Zašto? Pa zaista zadire u nebo. Šta to znači na arapsku? Pa ne znam, nisam učio arapski, ali meni je logično da planinski vrh koji zadire u nebo... To je isto jedna fenomenalna stvar. Kod nas se koriste, na primjer, u rečnicima. Kaže ono tur, pa tačkica, kao turcizam. Međutim, to uopšte nisu, to su uglavnom persijske reči. Zašto Evropa toliko insistira da su naši evropski koreni indoevropski ili, da kažem, persijski i tako dalje, kada, evo, Ima to jedno objašnjenje, da kažem... Sam znaš da Persija jeste mesto gde su se javile i mnoge religije i civilizacija zaista imala visoke domete u nekim ranijim epohama, ali mi praktično taj prostor ne vidimo na pravi način. Pa evo, sad ću ti reći, Zaratustra je u stvari Zraka ili Zara, 1000 tušta. To je sunce. Jer ono šalje 1000 zraka. I sve je objašnjeno. Mitra, onaj koji motri, koji vidi, to je u stvari onaj dan, onaj vid. To su sve, u stvari, iste stvari sa različitim imenima. Odnosno, čak i istim imenima, ali koje različito zvuče. Da se vratimo na Persiju. Imali su Nemci neki ideju, oni su znali još u 19. veku da će gorivo u budućnosti biti nafta. I onda su morali hitno da probiju železnicom tamo do Teherana preko Bagdada. I onda su grozničavo tražili i neko uporište da su oni tamo bili. I onda su stvorili tu indo-germansku teoriju. Taj put do Indije da se probiju kopnom, pošto nisu imali mornaricu. Jer su Englezi već bili i Holanđani sve pokrali, što su mogli. Francuzi su ištrpkali nešto, a Švabe, pošto se kasno jedinili, kasno su stigli na pljačku sveta. I onda su morali se probijaju kopnom. I onda su stvarali njihovi najveći filozofi, umovi su dobili zadatak da stvore neku podlogu, neku priču, da je to njihovo. Da su oni tu nekad bili, da su došli odatle i tako dalje. I tako da je prvo bila indo-germanska teorija, pa je onda, pošto nije dopalo romanskim narodima, onda je kao ajde indo-evropska. Zašto danas deca u našim školama uče tu nakaradnu istoriju pod navodnim znacima? Zašto profesori, da ne kažem, imaju problem, jer ne mogu da daju svoju interpretaciju stvarne istorije? Zašto je tako teško promeniti priču istorije? Zašto mi proučavamo grčku kosmogoniju i učimo o grčkim bogovima, smaramo našu decu, ne učimo o srpskim bogovima predhrišćanskog perioda, jer je ta kosmogonija čak i složenija, ima 18 bogova i tako dalje, i direktno je kopča sa našim prostorom i vremenom, znači srednjeevropskim i južnoevropskim. Dakle, kako vidiš upravo to utvrđivanje te matrice, insistiranje velikih evropskih naroda da se izmišljena istorija utvrdi kao gradivo, a da ono što je prava istina ostane nedostupno širim krugovima? Pa oni idu na ono ponavljanje do besmisla i da jednostavno to se ispapagajiše kroz generacije i da to postane istina. Međutim, dolazi do onog efekta cara Trajana. Na kraju će cela priroda da progovori o toj laži. I kad budemo pravili frule, one će da kažu da su cara Trajana koze uši. Jer to ne može da se sakrije, oni samo mogu da odlože. Oni grozničavo rade, odlažu to. Recimo, kako se menjaju stvari. Dok je bila istočna Nemačka, njima je bilo najnormalnije, pošto su bili denacifikovani i to, pod vlašću Rusa, da rade arheološke istraživanja, da traže slovenske nasobine. I šta su našli? Da su svuda slovenske nasobine. Cela Nemačka, tadašnja istočna, tačka do tačke. Gde su zabili ašov, našli su slovensko selo. Ja imam tu kartu, to čovjek kad pogleda ne može da veruje. Znači, sve, svako mesto u Nemačkoj, danas, selo, grad, nalazi se na srpskom selu. Pa to se vidi iz... Ali danas su ta istraživanja gotovo, to više nije potrebno. Sad se Nemačka jedinila, sad je to neka druga priča. Ja sam našao u nemačkim izvorima... Ko zna, zna. Ja sam našao u nemačkim izvorima upravo to. 80. godina je objavljeno istraživanje porekla korena porodice Martina Lutera. To je interesantno kako se od srednjeg veka, znači od njegovog vremena, porodično ime Luit, što će reći ljut, jer je pripadao plemenu ljutići, dakle, jednom od velikih plemena srpskih venda koji su živjeli u Evropi, kako se svaka generacija, bio je Luit, pa je ispalo ono I, odnosno J, pa je bio Lut, pa je bio Luth, pa je bio Luter već u njegovom vremenu. Znači, svakih otprilike 50 godina je došlo do transformacije imena. Ali opet nisu mogli to da sakriju, jer ja sam, da kažem, čistom analizom. Kao i njegovo rodno mesto Sebenica postalo Einsleben. Da. Dakle, to brisanje istorije koja ti ne odgovara... Oni su taj posao, da kažem, skoro završili u 30-godišnjem ratu. Jer on se vodio na teritoriji naseljenoj Slovenima Srbije. I tu je stradalo civilno stanovništvo. Kao u svakom ratu najmanje gine vojske. I tu je završen posao. A za vreme Hitlera praktično je doterano, sada toga više nema. Do sledećeg susreta, Radovane, hvala ti. Hvala.